Važno, mislim da je za našu zemlju bilo važno ostaći istorijski trag za šta smo se borili, kakva je pozicija Srbije. Nisam želao da koristim govornicu Zürcher Reda za obračun sa nekim u okruženju, već govorio o Srbiji, o našim problemima, ali i o uspesima koje Srbija postiže, a koji su primećeni i ovde u Švajcarskoj, a govorio naravno i o svetskoj situaciji, o politici Srbije i o odnosu koji Srbija ima, koji je uglavnom manje navijački, više racionalan, rekao bih i ozbiljan i odgovoran. Izvolite ako imate vi neko pitanje. Predsjedniče, dobroveče, ako možemo samo da se osvrnemo na događaje u Srbiji, u ovom trenutku je protest. Samo moraš sine me obavesti šta se zbiva, jer ja nisam ni telefon držao ključan. U ovom trenutku je protest opozicije u Beogradu na vodi, ali to, nažalost, nije jedini protest i proteklih dana opozicije u gotovo svim gradovima. I koliko ih je? Trenutno. 100-200. E što me to pitate onda uopšte? Ali stvarno mislite da je vredno i potrebno da svaki skup od 100 ili 200 ljudi komentariše? Pa više smo sad imali na koktelu ovde ljudi. Pa više sam ja okupio ljudi ovde u Ciriškom hotelu nego oni na svim protestima danas zajedno u Srbiji. Ovde je bilo 490 ljudi. U celoj Srbiji vam na svim protestima, na svim blokadama, na svim fakultetima, na svim blokadama svega nije bilo toliko ljudi. I sad mislite da to ima smisla da to komentarišem. Ne želim da vas ni povredim, ne želim da vam ne odgovorim, samo vas pitam dokle. Svaki dan treba gubim vreme da komentarišem nečije dangubljenje ili ne znam šta. Stali ljudi na raskrsnicu i zabranili normalnim ljudima da prolaze i da žive svoje živote. Zato što oni ne znaju šta će sa sobom. Govorim pre svega o političkim liderima. I sad tražite od mene svakog dana da to jedno ti isto komentarišem. Svađaju se sa sobom. Jedan dan sam se uplašio zbog ovoga, drugi dan sam se uplašio zbog onoga, treći dan zbog onoga. Ako mogu da radim, juče sam imao 10 sastanaka u Briselu, plus Beograd, iz Brisela jedva stigao ovde u Cirih da možemo da sletimo. Danas u Cirihu ceo dan, završit ćemo u 10 večeras, sutra ujutro ovde sastanak, pa onda odlazak u Bern, pa ceo dan sastanci sa švajcarskim zvaničnicima, pa nazad u Beograd, pa opet sastanci. Stvarno mislite da ima smisla da uopšte govorimo o zgubidanima i ljudima koji ne znaju šta će sa sobom. I rezultat je kakav, osim što su maltretirali ljude. Šta još da vam kažem o tome? Pa evo, da li će možda biti reakcija države zbog svih tih? Ne, ja mislim da je idealno da ih pustimo. Ako mene pitate, neki državni organi, kad postoji nasilje, oni preduzimaju mere, naravno. Kad ne postoji direktno fizičko nasilje, a ovo jeste vrsta nasilja, onda idu prekršajne, krivične prijeve, pa nek rade s njima šta hoće. Ali šta je suština svega? Pustite da ljudi vide šta su neradnici i oni koji nemaju pametnija posla u stanju da rade sa ljudima koji bi da normalno žive. Zamislite, svaki dan su sve isti ljudi na svim protestima. Ja ih znam svakog u glavu. Kad mi kažete protest će da bude u Novom Sadu tu i tu, ja ih znam njih 200 koji će da budu tu. Od njih neka 100, od njih 280 do 380. Znam ih svih 30, od njih 35 ili 40. Od ovih u Beogradu na vodi večeras, pošto garantujem, ne znam tačno ko je bio, ali garantujem da ih znam bar 90%. Sve isti ljudi. Svi isti ljudi, dok oni svakog dana maltretiraju ljude, nemaju šta pametnije da rade u životu i šta? Šta su postigli time, osim što su iznervirali celu naciju? Hajde ih pustimo, kad manje budemo obraćali, oni žive od toga da oni misle da su važni zato što mi obraćamo pažnju na njih. Nek rade oni svoj posao, nek nerviraju ljude, samo ubijaju se bukvalno. Verujte mi da se samo ubijaju. Verujte mi da gube kor podršku od svojih birača. Da ostaju samo ekstremisti, najgori ekstremisti. I niko više na njihovoj strani. Jel možeš samo dva pitanja? A šta da kažem, ne možete. Evo, opozicija sad traži da Vojvodina postane samostalna, nude čak i nekakav pozivni broj za Vojvodinu, pa da li je to slučajnost ili nije nakon ovih nedelja i dana od tragedije u Novom Sadu i samo da nam kažete kako gledate na
izjave iz SSP-a gde poručuju da se vi plašite zapravo stava mladih o Srbiji i da zbog toga ne komentarišete blokade fakulteta. Šta da komentarišem, ljudi? Šta da komentarišem? Da je nestao materijal iz tužilaštva. Jeste li ozbiljni da to komentarišem? Da je neko negde spalio, sakrio? Šta želite da komentarišem, evo kažete mi? Šta da komentarišem? Tačno mi recite to, šta je? To da treba da gonimo one koje oni hoće, a da ne gonimo one koje one neće. Pa je to njihov posao, to je trebalo da nauče na prvoj godini bilo koje fakultete, to je posao za tužilaštvo. Ne pravnog, već bilo koje fakultete, čak u srednjoj školi. Šta, ne znam šta bih komentarisao. E, rektore, druže, nas, aj pusti nas. I sede njih trojica gore u rektoratu i kaže blokada. Ovamo sede njih četvorica. Ovamo došao funkcioner Aleksićeve stranke u Nišu i sede njih devetor. Večeras će ih ostane dvojica. I šta želite da ja komentarišem po tom pitanju? I rekao sam vam, verovali li ne, precizne brojeve. Šta bi još drugo pitanje? Nezavisnost Vojvodine. Video sam te ludačke izjave. Video sam te besmislene izjave. Znam ja da oni imaju različite snove. Ali od tih snova nema ništa. Vojvodina je deo Srbije. I ne samo da niko ne želi to što oni žele i čemu se nekad potajno, nekad javno nadaju, već je Vojvodina izrazito privržena svoje Srbiji, sever Srbiji, izrazito privržen celini svoje otadžbine, da mi je smešno da to i komentarišem. Još samo jedno pitanje. Aj, sine, da... Vest je da je napadnuta naša koleginica sa Informer televizije Branka Lazić na protestima u Beogradu na vodi. Mora da je i Đilas bio na protestu. I Ješić. Kad ne znaju šta će drugo, oni žene tuku. Gde god ima neka žena, to im je najlakše rješenje svih problema da tuku žene. A šta je bilo s Brankom? Znate li ili ne znate? U ovom trenutku znam samo da je napadnuta. Aha. Pa, liči na njih. Kad god imaju neki problem u životu, tuku žene. Tako da, izborit ćemo se i za prava žena i ti koji su izvršili nasilje nad, ako se to zaista dogodilo, nad Brankom Lazić, koja je jedna pristojna žena, izvinjavam joj se zbog toga što kroz to mora da prođe, ti će odgovarati. Izvolite. Predsedniče, dobro večer, imam tri pitanja za vas, iz tri različite teme. Zemlje članice Europske unije ponovo nisu postigle dogovor o otvorenju klastera 3 u pregovorima sa Srbijom, to je saznatanje u diplomatskim izvorima u Briselu. Ni ovaj treći sastanak na nivou ambasadora na ovu temu nije doveo do neophodnog konsenzusa. Ma znam ja šta je bilo reći, ja puste to, nije doveo do neophodnog konsenzusa. Glava me zaboli kad slušam takve rečenice, Julija. Ne zbog vas, nego to što pročitate nečije informaciju. Nisu bili za otvaranje klastera 3 baltičke zemlje, Finska, Švedska, Holandija i Hrvatska i Bugarska. A da vam ja to odmah prevedem na srpski jezik. Da li će biti, vidjet ćemo. Imamo još 7 dana fore, što bi rekli. Mađarska je najavila da će nastaviti debatu. Sljedeće nedelje će se to desiti, da. Naši mađarski prijatelji će te ponovo staviti na dnevni red. Vidjet ćemo. Hoće, hoće, neće, neće. Hvala im. Sve ja znam čim o nama neki tu moraju da odlučuju, ali uvijek hoćete da pružite šansu. Drugo pitanje, portal Slobodna Bosna objavio navodi non-paper dokument kojim se predlaže da na proleće ili najkasnije do jeseni 2025. godine bude održana konferencija koju bi za balkanske zemlje organizovala Evropska unija, Velika Britanija, SAD i NATO, a na toj konferenciji bi trebalo da se Srbija, Kosovo, Bosna i Hercegovina i Crna Gora obavezale na niz međusobnih dogovora i sporazuma. Među njima je najinteresantnije međusobno priznavanje Srbije i takozvano Kosova, zajednički kandidature za članstvo u NATO, Srbija, Bosna i Kosovo. Kako vama zvuči ovo? Znači, M ćemo da priznamo Kosovo, M da uđemo u NATO. Pa nije problem što slažu, nego što još i 3 na karte dodaju. Tako da ako su to planirali sa Srbijom, ne znam na koga, one, možda oni misle da ovi što tuku žene će umeđu vremenu da vladaju Srbijom, pa će s njima to da govore. Dok sam predsednik Srbije, Srbija neće priznati nezavisnost Kosova. Dok sam predsednik Srbije, Srbija će biti vojno neutralna.
a predsednik Srbije sam najmanje još 2 godine i nekoliko meseci. E, za to vreme te svetske, belosvetske konferencije i ostala čuda mačku o rep neko kače. I treće pitanje, potpredsednik Stranke slobode i pravde Dušan Nikezić rekao je danas, da je tačnije u svojoj izjavi zatražio zatvaranje železničke stanice Prokop i zaustavljanje saobraćaja na pruzi Beograd-Novi Sad. Kako to komentariš? Pa da, to je njihova politika, da se zaustavi sve, da se zaustavi život, da se zaustave putevi, pruge. Bila im je politika da od narodnih para koje su ukrali od ljudi plate otvaranje mosta koji još 8 godina nije dobio upotrebnu dozvolu da bi oni ispali veliki. A pošto ništa drugo nisu izgradili, imali su jednu jedinu stvar kojom su mogli da se pohvale, pa smo mi tamo 2019. za most na Adi dali upotrebnu dozvolu. Ali nikada nismo kukali i to im prebacivali. U svakom slučaju to govori, nemojte se ne ljutiti što će taj termin da upotrebimo, u koliko jadnom stanju se nalaze naši politički protivnici. Kad je vaša politika, zaustavite sve, da nigde ništa ne radi, da nam pruge ne radi, da puteve ne otvaramo. Vidio sam da neki njihov novinar rekao, koji je to majčin sin koji će da preseče neku vrpcu u narednom periodu? Moja majka je Angelina, to je ona što ste se radovali kad je psovao Milovan Brkić. Ona me rodila. Svakako, taj majčin sin će bar 4 autoputa deonice da otvori do kraja godine. I prugu ću da otvorim do kraja godine ako bude sve u redu, ali to procenjujemo mi, a ne oni koji mrze Srbiju. Jer mi ovo radimo za građane Srbije. Mi ovo radimo za narod u Srbiji. Šta ću da kažem ljudima koji se vraćaju iz Švajcarske i hoće da odu do Vrnjačke banje i Trstenika, da obiđu svoje porodice, da im kažem, nećete sad autoputom da idete zato što rekao neki Nikezić, Đilas, Ješić ili ne znam ko, Manojlović. Šta da im kažem? Mogli ste da idete od Subotice ili od Žednika ili od Vrbasa do Beograda vozom, ali nećete da idete zato što su ti stručnjaci rekli da ne treba da idete. Ili ljudima koji žive u Lipničkom Šoru i Lešnici, da kažem, nemojte da idete do svojih kuća, nemojte da slavite Svetog Nikolu, zato što su ovi stručnjaci rekli da ne treba ništa se otvara. Ja sam taj majčin sin i ne sekiram se za sve što će da rade i ne sekiram se za sve što misle da je moguće i kakvo nasilje da naprave. Sekiram se kad napadaju žene, ali za to će morati da odgovaraju. Ali to im je ostala jedina politika na kraju kraja. Poslednje pitanje. Srbija je po prvi put u istoriji dobila investicioni rejting, o tom ste danas razgovarali sa privrednicima, kao i o izložbi Expo. Da li očekujete da će ih to ohrabriti da investiraju? No, danas smo imali 20 privrednika ovde na sastanku. Neki već rade sa nama, neki ne. Ali, što je važno, ponovo smo pričali o capital marketu, o razvoju finansijskog tržišta u Srbiji. Tu ćemo morati određene promjene da donosimo i na nivou Narodne banke i na nivou vlade Srbije da dodatno budemo otvoreni za lakša plaćanja. Uskoro verujem da ćemo postati deo i Single European Payment Area, što će našim kompanijama i svim našim ljudima olakšati mnogo posao i sa manje takse, sa manje poreza koji na ta plaćanja moraju da se plate. Ali u svakom slučaju još mnogo toga moramo da uradimo zajedno i ovde su bili predstavnici određenih tematskih parkova koji su zainteresovani za izgradnju u okviru Expo, pa ćemo i sa njima razgovarati. Mislim da se Siniša Mali već pokrenuo te razgovore sa nekim drugima iz Amerike i nekih drugih zemalja, tako da Expo je naš san za koliko je 2 dana ostalo do preuzimanja zastave. Onda mi ta zastava, kao i ona koju sam nosio u Ujedinjene nacije, koju svaki dan gledam, kada smo se borili za Srbiju, kada su nas optuživali da smo genocidni narod. I tu zastavu gledam kao podsetnik svakog dana u predsedništvu. Ova zastava Expo će baš u kancelariji da bude, da mogu da gledam, da bih mogao da radim više, da bih mogao da budem energičniji, da bih mogao da budem borbeniji i da ne smemo da stanemo, da sve završimo do 1. decembra 2026. Ja moram da idem na večeru. Živjeli, prijatelj. Hvala vam.